Bio sam pijanac, nekada zbog nje tugovao, lupovao i sa čašom drugovao. E, samo da ti ja ispratio sam sina. Ne znam. Ne znam, pa tu je ovaj negde preko puta zgrade. Nisam mogao da ga ispratim, da idem do kuće, će kažu ima 10 godina. Pa šta može da mu se desi, ajde bre. Za 2 sata će da doći. Dobro, ajde, ajde, čao, ljubim te, ajde. Vikend za dve osobe u Sokoj banji. Odgovorite na postavljeno pitanje i osvojite vrednu nagradu. Koji je najbolji srpski youtuber? Pff, to zna. Umrne su vam oči, radite preko vremena, imamo rešenje. Uzmite čaj od kamilice, natopite vatu i stavite preko vaših umrlih očiju. Sad, kako kažu, pomaže Bog i dobro mi tebi došli. Bog pomogao. Pa eto, mi dođo smo, kako to dolikuje. Malo su vam putevi strančeviti, pa nismo hteli da dođemo kolima. Kola mnogo skupa. Kaži, nije došao. A koliko sad sati? Već pola pet! Ubre! Pa, si ti trebala da ga ideš uzmeš? A da, da, na poslu si. Pa valjda će da dođe, otkud znam. Znam da je 2,5 sata, ne možeš da mi se dereš. Znam, doći će, sigurno je dobro zigralo se dete. Dobro, ajde, pozvaću. Znam, broj, znam. Halo, dobar dan, ovde je sinov otec, ali sin dolazio? Kako, koji sin? Moj sin. Moj sin, da. A, kako se zove, Lazar, ali dolazi on? Kako nije? Nije uopšte dolazio, evo, prisetite se, gospodin. Jel dolazio između 2 i 4 sata? Mama, bre, bi vas pitan koga drugog. Jel došao oko 2 sata kod vas? Da, da, sin kod devojke, jel došao? Kod svoje devojke, da. Da, da, sin došao kod vaše ćerke Marije od 2 sata. Znači, sigurno još jednom vas pitam, između 2 i 4, nije dolazio sin Lazar, znači nizak je, nisko dete, plavo oči, plavu kosu ima. Imao je plavu majicu kad išao. Sivu majicu, pardon. Dobro, ajde, hvala.